pratimo najnovije vesti, je sada Blic na svojoj naslovnoj stranici donosi, kaže, saznajemo novi uslovi Evropske unije. Kaže, Srbija da uvede sankcije Rusiji, Evropska unija će tražiti da se Srbija politički odrekne Rusije, piše Blic, uvođenje sankcija Moskvi biće uslov za napredak u pregovorima itd. Što, naravno, Srbija, kao i kada je reč o Kosovu, nikada neće prihvatiti. U stvari, ne znam kakva bi reakcija u narodu bila i po jednom i po drugom pitanju kada bi se tako nešto prihvatilo. Pratimo vesti iz časa u čas, a pratimo i sve ono što se dešava u Nišu. Vi ste nam kao najbolji reporteri uvijek pri ruci. Dakle, ukoliko ste zapazili nešto u okruženju, ukoliko ste čuli, ukoliko se nešto dešavalo u vašem kraju, 415-0703 i to da nam javite. Ali ukoliko imate neki problem, tu je i Pravni centar Niš, tu je Igor Milosavljević, moj gost. Dobro jutro, Igore. Dobro jutro. Da se ponovo požalimo. Malo pre sam vas pitao ko sve dolazi u Pravni centar i zaista, ono što bi moglo se kaže, raznoliki svet. Dolazi oni, ajde, tako kažemo, sa skupim automobilima, skup automobil, to je ono 10.000 evra pa naviše odokativno ocenjeno, do ljudi kojima je potrebno 30 dinara za hleb. Da, u Pravni centar Niš, kao što ste rekli, zaista dolazi i imali smo situacije kada dođu ljudi i kada se vrate za pomoć i posle pođe i vrati se, malte ne se vrati, kaže, ja se izvinjam da nemate slučajno 50 ili 100 dinara, a dolaze i ljudi koji nisu oni kojima je potrebna besplatna pravna pomoć, što je meni takođe vrlo drago, i zbog jednih i zbog drugih. Jednom je vrlo drago da smo pomogli nekome kojome se mora pomoći i treba pomoći, a sa druge strane da smo radili za nekoga ko sebi može da priušti bilo kog advokata, a ipak je svoje poverenje dao Pravnom centru. E, to puno znači. Dakle, mogao je da priušti sebi zadovoljstvo da ode kod bilo koga advokata, ali smatra da vi pošteno radite i smatra da možete da mu pomognete i to jeste čast. I u toj situaciji. Ajmo da čujemo vaše pitanje, a pitali ste i obrni, okreni, nekako dođemo do tih izvršitelja, dolazimo do onog pitanja, nama su ljudi javili da je bilo poziva iz Beograda, kažemo tih agencija za utarivanje dugova, za naplatu dugova nema u Nišu, ali je bilo poziva iz Beograda i pre dva dana gledac kaže, mene su uznemiravali. Da, postoje... Tim rečima su nama rekli, a da li imate vi taj slučaj i takvih situacija? Dosta ljudi se obratilo u Pravnom centru Niša upravo sa tim problemom. To su takozvane agencije za naplatu dugovanja. One su registrovane u skladu sa zakonom, one su otkupile ili je prenato dugovanje, stvarno ne znam, dešava se i banke, ozbiljne banke, što verite za mene kao pravnik ostaje jedna velika enigma. Zašto bi banka koja je dobro posluje ili osiguravajuće društvo koje je dobro posluje, umesto armije pravnika i advokata koji već rade za njih, neka potraživanja prebacivalo na neke privatne agencije. Te agencije su toliko drski bezobrazne da je to neverovatno i to zaista dolazi u domen uznemiravanja, zato što one na neki volšeban način uspevaju ne samo da dođu do vašeg kućnog broja telefona, što nije teško s obzirom na sve podatke koje ostavljate prilikom zaključenja ugovora, recimo o kreditu, nego uspevaju da dolaze do mobilnog telefona vašeg, i to čak i ako ste ga menjali, a ranije ostavili. Pa kako dođu do mobilnog telefona? Ajde, imamo bele strane, ono što se kaže fiksnog telefona, pa imamo adresu, pa ćemo da nađemo. Ali kako do mobilnog telefona? Pa da vam kažem, dolaze i do mobilnih telefona porodice. Neko je dao. Zato što je dao... A da li taj ko je dao mobilni telefon, a nije sigurno komšija ili rođak, snosi neku odgovornost? Zašto dajete podatke? Zloupotreba službenog položaja, krivična prijava. Da, ali da li znaš, Igor, je nekog u Srbiji koji je odgovarao za to delo? Sigurno da ne zna. Ali znam da na Angro daju one podatke koje nikako ne bi smeli da daju. Poverenik za informaciju od javnog značaja je reagovao čovek odmah. E, sad imamo uključeno pitanje. Nastavit ćemo da smo stali, da damo prednost... Zato sam prekinuo. E, tako. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Slušamo vas pažljivo. Hteo bih da pitam gospodina pravnika, pošto u zgradi nemamo grejanja, a baka jedna naša se razbolela doslovce zbog grejanja, koji je postupak naš da možemo da dokažemo na sudu i da tužimo toplanu zbog toga što se baka razbolela?
jer nismo sigurni, čak ona ima 82 godine, da će i da preživi. Samo mi recite, koja je to stambena zgrada, ulica, ako možete? U Ratka Vukićevića. Koji broj? Broj 10. Dobro. I kažete, nije bilo grejanja od početka? Nema, uopšte nema grejanja, ni juče, ni danas, ni ovih dana, uopšte, niti su tople probe urađene, ništa nije urađeno. Juče u jutarnjim satima nije bilo grejanja, je li tako? Ma nikad. I ovog jutra nema? Nema, ni danas. Nekoliko, u stvari, 5 dana već zovemo, molimo, juče sam bio u toplanu i baka se razbolila. Koji je postupak, šta treba da uradimo da bi dokazali da je doslovce zbog te hladnoće baka se razbolila i da tužimo toplanu za njenu bolest, ukoliko preživi? Najviše hvala. Prijetno. Evo ovako. Ja bih najlepše zamolio gospodina da dođe do pravnog centra Niš, ako mi vi dozvolite da kažem kada, gde i na koji telefon. Znači, prvo bih zamolio da se čujemo na telefon 060 14 11 11 80, svakog radnog dana i subotom posle 3, a nedeljom od ujutru pa nadalje. I onda da se dogovorimo, pošto Pravni centar Niš koristi kancelarije na 3 lokacije, jedno je Udruženje boraca rata 99. godine na Sinđelićnom trgu broj 2, jedna je kancelarija u Porti u Parohijskom domu Pantelejske crkve subotom, a jedna u nedelju u Svetonikolskoj crkvi. Tako da bi zamolio da se čujemo i zbog gužve, zato što zaista dosta ljudi dolazi u Pravni centar Niš, da čovjek ne bi se čekao ili čekao, nikad se nije desilo da neko ko je došao nije bio primljen. Ali se desilo da je čekao po 2-3 sata. Mislim, ne bi da zvučim... Dakle, da se čujemo, da se dogovorimo, dakle, pa ćemo onako. Ali postoji mogućnost, postupak, ajme da odgovorimo ovako. Postoji, postupak je, pričamo uopšteno, postupak je prvo kompletan lekarski pregled gospođe koja je, nažalost, se razbolila i od strane ekipe medicinskih stručnjaka, gde imamo u Nišu zaista divne ljude koji rade u Zavodu za sudsku medicinu i gde se vrši ne samo parcijalni, nego kompletna slika onoga šta se desilo i daje nalaz i mišljenje njih kao veštaka. Ukoliko ove predmete ne dobijaju pravnici, ove pravnici mogu samo da pričaju na sudu i da se svađaju i da prave predstavu za stranke. Ove predmete dobijaju veštaci. Ako vama sudski veštak kaže da je direktna veza postoji i da je direktna posledica nedostatka grejanja koje je prouzrokovano iz nekog razloga, da li je kvar ili zato što toplana neće grejati u zgradu, sad već to mora njih da pitate, znači njihovom greškom da je direktno prouzrokovano i ocene koje je to intenzitet, do čega je došlo, oni naravno ne vrše valorizaciju novcu, oni samo, postoji stepenovanje, zavisi šta bude davano u nalazu i mišljenju, i onda na osnovu toga, to je zakon za sve nas koji učestvujemo u sporu, se donosi presuda koja je u pravu i vrši valorizaciju novcu koliko odštetu treba krivac da plati. Dakle, ovaj spor ne dobije advokati, već veštaci. Tako je. To je to. Mislim da ste zadovoljni, ali za informaciju više 060 14 11 11 80, Igor Milosavljević, Pravni centar Niš. A ukoliko neko ima problem sa grejanjem, to je drugi broj telefona 42 39 188, to je broj telefona gradske toplane. Igore, govorimo malo pre, čekamo vaše pitanje, zvone telefoni, ali ajde zaokružimo onu priču. Nekako smo došli i stali tu, odakle nekome pravo da daje vaš mobilni telefon? Rodoljub, šta je rekao? Rodoljub je rekao čovek koje stvari ne smeju da dobiju sudski izvršitelj. Privatni izvršitelj. Privatni izvršitelj nije neka fantomska DO radnja koja možda radi iz dnevne sobe i pokušava da ljudima da ih uhvati u mutnom i da pritiscima koji vrši prema njima i njihovoj porodici da izvuče bilo šta. Simptomatično je bilo i u prvom razgovoru kad mi se prva osoba... To znači nemo jedan usamljeni slučaj, ni vi? Ne, to je masovna pojava. Hoćete kažete, beogradske agencije zovu i kako idu ti razgovori? Sad čekajte samo minutu da završimo. Svake nedelje po 2-3 u Pravnom centru Niš. I šta oni kažu? Eto, to me zanima. Oni ih zovu i kažu, imate dug, recimo. Mi smo uzeli dug za neku banku ili za nekog da te naplatimo. Vi sad imate toliko para sa kamatom. Evo, vi platite koliko možete.
A mi će da uspemo da sredimo ostalo. Znači, pogađamo se, kao na pijaci. Da. Ajmo džak kupusa, ako dužem može malo. 1.500 evra, ako im platim 100 evra, oni će da budu srećni. I zvaće uporno. To su ogromni troškovi, ako pogledate tu stranu. Oni ništa ne šalju napismeno. Samo ljudi uznemiravaju telefonom, ti telefonski razgovori nisu jeftini. Ali dobro, Igor, ali prosto je neshvatljivo da se pogađaju. Što kaže, platiš šta imaš, pa ćemo mi da sredimo. I oni su sad kao nešto mnogo dobri, pa su, on treba im budemo zahvalni što su sredili. Da, najbolji drugovi. Najbolji drugari, to je to. Oni, inače, ako se i sve ovo stavi po strani, tolike troškove daju za telefon. I nikada do sada, nikada, ni jedna od tih agencija nije pustila predlog za izvršenje. E sad, normalno, ako duguje Žika Promaja, mora da platite dug. Kako i na koji način, potrošio sam jedno, drugo, treće, napravio kaznu, međutim, postoje institucije, postoji način na koji se to radi, a taj način ni izbliza nije ovako kako slušamo. Ne. Šta savjetujete te ljude? U stvari, ajde da čujemo prvo pitanje, pa ćemo onda šta je savjet. Da ne čekate toliko dugo. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Izvolite, predstavite se, molim vas. Dobro jutro, Živković, na telefonu. Htio sam sada postavim pravniku pitanje na jedan kredit koji je podignut 2007. godine. Pa baš da nekoliko rata je ostalo neplaćenih. Pa me interesuje, da li je to do sada u 2015. zastarelo, kako to, da dođem do njega da... Pre koliko godina ste poslednju ratu, recimo, isplatili, ako se sećate, približno? Pa ja mislim 2008. To je već, to je 7 godina. I se dešava nešto, vas upozoravaju za te 2-3 rate tog kredita? Ništa, tek sada je došlo iz banke, valjda je kod Žiranka došlo... uterivač, ne znam kako. Vi niste imali, sad moramo nešto da razjasnimo, vi niste imali predstavu da su ostale 2-3 rate neplaćene, jednostavno stizalo je obaveštenje iz meseca u mesec? Ne, nije stizalo ništa. E, to je bitan moment. To je ono otprilike kao ako ne platite porez, ne stiže ništa, onda se raspitate za porez, recimo na vinu, kaže, a ostali ste vi nešto malo dužni, pa je narasla kamata toliko i toliko. Da, ajmo da odgovorimo na to pitanje. Najpre, ostale su dve rate, nije dobio obaveštenje, a trebalo je blagovremeno, posle 8 godina, kaže, gospodine, dugujete iz 2008. recimo godine. Ja bih zamolio gospodina da se čujemo, a vi da mi dozvolite ponovo da ponovim telefon, 060-14-111-80, svakog radnog dana i subotom posle 3 popodne, a nedeljom od 9:30 ujutru pa nadalje, i da se dogovorimo, da se vidimo, pogledamo ugovor u kreditu i da pogledamo koja je banka. Ja ne bih da sad pričam o bankama pojedinačno, međutim, mi smo imali mnogo problema u Nišu sa ljudima gde je došlo do vlasničke transformacije u bankama. Znači, gde su one preuzimane, gde su kupovane. I gde je tu negde nastao vakum da ovi prethodni, kod kojih je uzeo kredit, jednostavno su bili nezainteresovani jer su znali da će neko da ih kupi, pitanje je bilo da će da zadrže ili neće zadržati radno mesto, odnosno posao. S druge strane, ovi novi dok su ušli, opet im je trebalo vremena da pogledaju sve i da vide, i tu negde se dešavalo gubitak kontinuiteta da oni imaju nadzor banka nad dugom svog klijenta. Ljudi su tuživali za basnoslovne sume. Bez greške banaka. Ima ljudi koji su i uplaćivali, nisu znali da se banka zatvorila. A sad, još jedna stvar. Čija je odgovornost ako ne dobijemo obaveštenje na vreme? I moja, i banka, ili neke druge institucije što me nisu obavestili da nije dug izmiren do kraja. Naveo sam jedan primer, ajde kažemo iz ličnog iskustva, gde sam ono, plaćao porez ovako ili onako, sve normalno, istizao je novi, međutim, neki dug se gomilao od ranije. Znate šta, i onda dok nisam ušao u uvid, nisam otišao tamo i nisam to znao. Veliki je problem to što u našem zakonu postoji neosnovano obogaćenje koje nije jasno definisan termin. Jer, vi imate dug za komunalne usluge. Oni kažu neosnovano obogaćenje 10 godina. Imate dug za pozivnicu koja zastareva takođe za neki kraći rok. Opet vi, ako ste propustili taj rok, idete na neosnovano obogaćenje. Neosnovano obogaćenje je termin opšte prakse, koji može da se koristi svud. Naravno da zakon predviđa konkretno šta je komunalno preduzeće, ali ako mi moramo da dođemo u situaciju
da nam Vrhovni kasacioni sud sudijama objašnjava šta je komunalno preduzeće, kome u nazivu piše javno komunalno preduzeće, i da ono može samo da obavlja komunalne usluge, to znači da nešto debelo nije u redu. Če strašno kada čujem. Da kasacioni sud objašnja šta je javno komunalno preduzeće. Ne, nije stvar u Nišu. Komunalna preduzeća, parking servisi su ludovali u mnogim gradovima. Tužili su ljude i posle 5 i posle 6 godina. Da, to je slučaj iz Niša. Da, ali onda je to pitanje, ja se izvinjam, onda je to pitanje za gradske vlasti. Ako ti imaš preduzeće koje je trebalo i moglo da nekoga komu je napravio štetu tuži, a neko to nije uradio i to je masovna pojava, nego čekaš 5 godina kad zastari, zašto to radite i ko vam uopšte to radi? Da, ajmo Igore, imamo još 7-8 minuta, imat ćemo vremena za još jedno živo uključenje i naravno za sva pitanja, sve odgovore i zakazivanje sa Igorom i Pravnim centrom na telefon, to već si znamo na pamet, 060-14-111-80, je li tako beše? Naučili smo toliko, ukoliko imate neko pitanje, slobodno pitajte, pozovite Igora, već smo rekli kako, a sada da se vratimo na ono, stigli smo, šta vi savjetujete te ljude koji dobijaju poziv od tih agencija o namirivanju dugova? Dve stvari. Prvo je da toj agenciji da bi imali neki trag, pošalju poruku, SMS, da ukoliko ih još jedan put pozovu ili njihove članove porodice, smatraću to uznemiravanjem i podneću istog momenta krivičnu prijavu protiv NN lica policijske uprave u Nišu. Sledeće, ako im stigne poruka, pošto oni znaju da budu i pisci poruka, pa time da uznemiravaju ljude, ako stigne poruka ili poziv, istog trenutka policijska uprava u Nišu, ili da dođe da im napišemo krivičnu prijavu, može osnovnom javnom tužilaštvu, i pišemo krivičnu prijavu protiv NN lica zbog uznemiravanja, imamo njihove brojeve telefona, lako će da ih naći. I sa njima nema drugog razgovora. Uopšte. Ako imaju... bi mogla sudbina da bude te krivične prijave? Pa za sudbine nekih krivičnih prijava čekamo epilog. Pa eto, koliko se dugo epilog taj čeka? Pa očigledno poprilično. Zato što krivičnu prijavu podnosite u Nišu, a te agencije su u Beogradu. E sad... Pa kad krenu depeše, pa kad krenu zamolnici, se to, ostalo... A to zna i ono ko je podneo, ajde kažemo krivično, jeste vi, ali taj građan da strašno umara. I postoji onaj strah da jednog dana to prosto ne košta, neki sudski troškovi. Ko će i šta će? Ono što mogu sa sigurnošću vam kažem, pričam opet kao neki reper, su ljudi koji su prošli kroz Pravni centar Niš, kada im se zapreti krivičnom prijavom ili kada im se podnese krivična prijava, prestanu uznemiravanje. E, dobro, onda ništa. Ajmo za kraj samo, Igore, šta je još bilo aktualno u prethodnoj nedelji? Na koje pitanje smo odgovarali? Jedno ćemo pitanje uživo da čujemo. 4.45.07.03, imamo vremena za još jedno pravno pitanje, odgovor na još jedno pravno pitanje, umeđu vremenu da čujemo. Pa evo, nešto što je isto životna stvar svih nas, pošto ja javnim prevozom idem na posao i vraćam se iz Niške Banje. Pitanje je bilo gospodina koji na istoj toj relaciji se vozio, tu negde, ne na stanici, između dve stanice, kod elektronske industrije, su kontrolori zaustavili autobus, držali ga u mesto, izvršili kontrolu, izašli, a on je čovjek žurio na pregled u razum. I da li su to smeli da urade? To nikako ne bi smeli da rade. Zakasnio čovjek. Zakasnio. A tamo se pregledi i zakazuju jedan za drugim, zbog velikog broja pacijenta. Znači, to zaustavljanje autobusa na sred puta, držanje putnika između dve stanice, to je klasično sprečavanje slobode kretanja. U redu da uđe na jednoj stanici i da iskontroliše do sledeće. Ali može mene da drži autobus od 5 minuta dok dođe, da bih ja ću da zakasnim negde. Ja se sećam ranije kad smo bili školarci i kad uhvate nekog bez karte, znali su autobus pred SUP da voze. Da. Ne znam se sećaš. Ili na zadnjoj stanici. To bilo uskraćivanje sloboda. Ili krenu u školu, majstor vozi pred SUP. Neko nema tamo kartu, buni se, svađa se i to je to. Bilo je tako, to je krajem 80. godine, stvarno je tako bilo. Bilo je, dešavalo se i zadnje stanice da... i neće da pusti iz autobusa kad dođe do zadnje stanice. Ajde sad izađe pa se vraća peške nazad. Da, to je to. Imamo još jedno pitanje, samo Igore, još malo, pa pokušat ćemo, evo, listam sva pitanja koja stižu, umeđu vremenu i pravna i ona,
najveći broj pitanja ovog jutra, grejanja, da li će ga biti, šta je bilo. Gledat ćemo da tokom čitave naše priče prosledimo sva ta pitanja već tokom jutra gradskoj toplani, već i za 8 sati imat ćemo i direktno uključenje, da imamo šta je i kako je to novo. Naravno, to će biti jedna od uobičajenih tema. Igore, ok, evo sad upravo čujem, nećemo imati uključenje uživo, ipak će gledalac da vam postavi posle toga to pitanje. Ne, idemo ipak uživo. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Evo, vi ste ovaj, poslednji u ovom delu emisije i imate priliku da postavite Igoru lično pitanje ovako uživo. Da čuje ceo svet, što bi se rekao. Ja imam jedan problem. Moj muž je našao jednog advokata koja me je dao pare, a ništa nije uradio. A u stvari on nije advokat, nego je potrčko. Šta da radim ja? Među vremenom moj muž je umro. Jel me razumete? Da. A advokat neće da, taj advokat, odnosno kako ga nazvaste potrčko, neće završiti posao? Ništa nije uradio, a uzela je velike pare. Šta ova nesreća žena da radi? Hvala vam. Pa da vam kažem nešto, vrlo je nezahvalno na ovako pitanje direktno odgovoriti. Ja bih zamolio gospođu da se vidimo, a generalno svako ko nije zadovoljan radom advokata može u svakom trenutku da otkaže punomoćje i da prijavi advokatsku komoru. Tako je, apsolutno, postoje obaveza advokata i to je loš imidž. Barem u toj branši znam da ljudi drže do toga. Dakle, draga moja, ja mislim da je, ne znam tačnu adresu advokatski... Učitelj Tasina, ali ne mogu se... Učitelj Tasina ulica, podnesite pritužbu, pa će advokatska komora da reaguje i sigurno je da će, aj kažemo, ništa ni uradio, barem analizirati to što je radio i možda dobije neku obavezu da i u nekom daljem vremenskom periodu zastupa vas na najbolji mogući način. Dakle, obratite se advokatskoj komori, siguran sam da će izaći u susret. Evo, interesovanje veliko, što i ne čudi, a da čujemo i vas ipak. Izvolite. Pa kako da ne, dobro jutro vama. Petronijević. Pozdrav i gospodinu... Bar se pitam, gde ste gospodin Petronijević, već dve nedelje vas nema. Evo, tu sam živ, zdrav, To je najbitnije. Ovako kad slušam gospodina Igora, imam neku ponos, da li i takvi ljudi sigurno ima u gradu. Ne u gradu, u našoj Srbiji. Gospodine Igore, svaka vam čas, vrlo pohvalno, vrlo stručno. Ja obično advokate nazivam glodare, ali vi niste glodar, vi ste jedan objektivan. Ja kad sam ušao kod vas prvi put u kancelariju, na vama se videlo koliko ste jedan patriota čovek. I treba, ja bih proglasio da dobijete neku nagradu od nas, koji malo u sebi imamo morala, malo karaktera, redko je, ali činjenica da pomažete ljudima, ja ne znam, ne mogu da kažem odakle vam to, da li iz porodice, da li treba da održite predavanje advokatima, da ih pozovete da se rasturi ta komora advokatska i da dođu ljudi kao što ste vi. Gospodine Igore, ja imam jedno pitanje. Bio sam kod vas u crkvi, ljubazno ste se me primili, mislim svaka vam čast, ne samo mene, nego tamo koji god dođe, verovatno u vas gleda jednu stvarno, da ne propadne to pravosuđe i trebalo bi ovako kako je. Trebalo bi da, kad sve propade, neka propadne i to pravosuđe. Ja lično mislim. Tu više nema ni. Ja evo imao sam jedan spor. Hoćemo, čujemo prije tri pitanje. Ja sam imao jedan spor, rešenje postojalo sve i zamislite, sudinica dva put joj odbiva apelni sud i ona dalje. Znači, iskorupirana. Davali su je tamo pare. Prema tome, da li ja imam pravo nju da tužim? Jer činjenica da je iskorupirana dva put. Imao sam rešenje, pravosnažno, odluka, moje vlasništvo. Ona dodeljuje tamo nekom drugom. E, i dva put ja proličujem. E, to mi, da li ja imam pravo da kažem, e, gospodice, vi niste za to, ja vas tužim, evo dokaza da ste vi namjerno grešili. Ne da ste neznanjem, nego namjerno. Uh-huh. Znači, e, to je pitanje, gospodine Igore. Hvala ti puno i da si mi živ i zdrav. I ti, gospodine Žiko, vi ste za mene jedni ljudi koji ovako treba ponosno da gledaju.
Hvala, neka, radit ćemo Petroniviću mi naš posao kako najbolje znamo i umemo, a to za nagrade, nezahvalne su nagrade i što bi neki ljudi, kakvi primaju sve nagrade, bolje da ih ne primamo. Radit ćemo mi naš posao ovako kao što smo radili i u buduće, tu nema nikakve sumnje. Ajde, čujemo. Pa prvo se zahvalim gospodinu Petroniviću na svim lepim rečima. A što se tiče, opet je nezahvalno isto kao i pitanje za advokata dati. Generalno odgovor postoji. Mogućnost da svako ko je nezadovoljan sa radom sudećeg sudije se obrati predsedniku suda. Znači, bez obzira iz kog je to razlog. Da izrazimo sumnju, je li tako, prigovor, pritužbu? Ako priča, tako je. Može da se traži izuzeće, ali izuzeće je krajnja mera koja treba biti dobro obrazložena i dobro potkrepljena dokazima, što se tiče toga. Pogotovo ako se govori o nekim stvarima, kao što je korupcija, kao što je namera da se povrede. Sumnja u korupciju, sumnja, što je dovoljno. Tako za... je. To je nešto što treba da se potkrepi dokazima. Tako je. Zato znači, postoji mogućnost? Naravno, postoji mogućnost i postoji i put koji je definisan na koji način treba i kome se treba obratiti. Gospodine Milosaviću, zahvaljujem. Hvala vam najlepše. I ovog jutra, verujem da smo mnogima bili na pomoći ovako direktno, ali ukoliko je ostalo nešto što niste pojasnili ili što vam nije potpuno jasno, još jednom ponavljamo broj mobilnog telefona Igora Milosavljevića 060-14-111-80, Pravni centar Niš, subotom i nedeljom radi i bez obzira na svoje svakodnevne obaveze, čak i popodne radi, dogovara, ugovara i pomaže Nišlijama. Svaka čast, retki su takvi. U nastavku programa, zahvaljujem, u nastavku programa, da, vreme, znate već i čuli ste, vreme danas biće promenjivo oblačnost, ali sa sunčanim intervalima, temperatura do 20 stepeni Celzijusovih. Od jutros je nešto duvalo, ali daleko od toga da smo u nekom košarskom području i da to jako i opasno duva. Neće biti ni velikih pljuskova, ali je moguća kiša. Dakle, danas je moguća kiša, temperatura danas slična onoj jučerašnjoj do 20 stepeni. Ali kada kažemo moguća kiša, uvijek su tu nekako i vozači i kažu da je ta prva kiša najopasnija. I rećemo ponovo, ma gde krenuli, neka vam je srećan put, ako vozimo u gradu, naoružajmo se strpljenjem. Moj drug juče, došli iz Njujorka, juče seo u auto i vozio se gradom, kaže, pa ovo je umetnost, ovo je hardcore, kaže, vožnje u Nišu, kaže, vozim u Njujorku, u Washingtonu, na čitavoj istočnoj obali, ali ovo u Nišu što sam doživio, to nisam nigde, kaže, ovo je video igrica, kaže, to je čudo, svaka čast, kaže, svakom vozaču zlatna medalja iz Niša, Amerikanci se nikad ne bi snašli ovde na našim ulicama. Snalazimo se mi dobro, kako se snalazimo i u situaciji parkiranih i automobila i ono upaljena sva četiri svetla tu negde ispred apoteke, pekara ili već kako. Snalazimo se, dakle, naoružajte se strpljenjem, držimo pristojno stojanje, poštujemo pešake, trebalo bi, naravno, signalizaciju, pešačke prelaze, da ne bude problema i volimo kada čujemo iz hitne pomoći izveštaje da je papir na kome se nalaze dešavanja za minulo 24 sata poluprazan, a tako je bilo minule noći, što je dobra vest. Izveštaj iz Automoto Saveza Srbije u nastavku programa Milorad Jerkan, direktor Niškog doma zdravlja i ponovo Niške gradske aktuelnosti i ponovo odgovaramo na pitanja.